Pitan se samo jednu stvar. Ova hajka, zbog čega prebačeno sve na politiku? Kakve ja veze imam s politikom, osim što kao svaki građanin podržavam jednu opciju. I na svoj način to iskazujem. Eto. Hvala. A, otkud zaklinate Talović? Pa taj su mi postali ti drugari koji veze sa, ni sa medijima, nemaju ni sa show businessom, ni sa politikom, poslali su mi taj tweet. Ovaj, zato sam reagovao njega, ne znam za drugi, ja čak ne posećujem Twitter, ovaj. Tako da ne znam šta se sve tamo piše, ali to su Vuk Jeremić, Marinika Tepić. Šef Marinike Tepić, za sada, Sergej Trifunović. Znači, gospoda koja me stalno nazivaju narkomančanom. Ajmo da se testiramo, njih četvrlo i ja, na drogu. Znači, još jednom ponovim. Da se testiramo na drogu, ja ću da stanem i njih četvrlo. Za sada njih četvrlo, ima ih puno još koji znam provereno. Provereno znam, ali evo neću ništa da pričam. Da dođu njih četvrlo sa mnom da sednu i da javno uradimo test na drogu. I, eto, to je mesto tužbe. Znači, gospođo Mariniko Tepić, neću da tužim, ali ću da je pozovem da se testira sa mnom drugom.